Utakmica koja pokazuje ono što je svih ovih godina krasilo, karakterisalo Atanas Korajić. A to je prijateljstvo, to je duša, to je ljubav, to su fini odnosi među ovim ljudima ovde. Vi ste jedan od onih koji je bio pokretač svega ovoga. Vi i još neki aktivisti tu u mesnoj zajednici. Donedavno Atanas Korajić se borio za Srpsku ligu, što bi bila i kruna do sadašnjeg rada. Ovo danas i ono iza vas. Šta prvo vam padne na pamet? Mislim da ono prethodno što je bilo i ono što sve što se izdešavalo, to o tome bi trebalo komentarisati. Da, da. Odnosno o vremenu kad igramo za sudije i za ne znam ne, zašto već. Ali ja bih to jednostavno komentarisao za sudije. Da li te sudije imaju korist od toga ili nemaju, ja to neću da ulazim u to. Međutim, ovo više ne liči na neki fudbal i neku vitešku igru, već ko da izgleda više i ko sa kim je veći prijatelj, tako se nekako igra. Nažalost, to se pokazalo kod Atanas Karajića da su sudije prilikom dolaska još odmah izjašnjavali se da mi treba da izgubimo i tako dalje. I toga je bilo. I toga je bilo. Neću da ulazim u to ko je i da govorim o tome ko je, ali toga je bilo. Zatim bilo je kod igrača kojima je pričano i, ili čak igrači koji su bili ključni od Atanas Karajića, odnosno isključivani, priprema za neki drugi derbi koji bi usledio i tako dalje, da bi dobili žuti ili crveni karton, znači svega ponešto je bilo. Zašto je to tako? Ne znam, ali po meni mislim da celokupnu tu sudijsku organizaciju treba izmeniti, promeniti i da se vrati taj fudbal na nekadašnje grane, na nekadašnju vitešku igru, a ne ovo danas što se dešava. Da, vi ste izdvojili ono što je karakteristika ovog vremena. Ajmo ono vremeno kad ste počinjali. Pa ono vreme je bilo normalna liga, ova naša opštinska, i tu smo se borili. Bilo je tu dosta dobrih klubova i dosta, da kažem, podjednakih klubova. Moram da priznam da smo imali dosta loše ekipe. Mi, kao Atanas Korajić, ali vremenom smo popunjavali, vremenom su ljudi uvideli da smo mi ti koji nešto kažemo ili obećamo svim tim ljudima, to ispunjamo i to je tako išlo dok je išlo. Međutim, evo sad već se vidi da smo mi jedna ozbiljna ekipa, da je ekipa ili samo rukovodstvo koje nešto kad kaže, to ispuni, što je jako bitno za jednu organizaciju. I nadam se da će i u buduće tako ostati i da ćemo se boriti za veći rang u nekom boljem vremenu. Kako ste došli na ideju? Atanas Korajić, mesna zajednica, je odvek bila dobro organizovana, mesna zajednica, turniri u malom futbolu. Kako je doneta odluka? Odakle ideja da se igra futbol, da se okupe ljudi, pre svega iz mesne zajednice, potom je to bilo drugačije? Znate kako, mi smo imali te uslove, da kažem jednostavno. Mesna zajednica je podržala sve to, što je jako lepo. Na kraju mesna zajednica i postoji zato da bi nešto podržala ili organizovala. I na taj način se i krenulo. Jednostavno, što tiče turnira, to je poznato. I jedan od najpoznatijih turnira jeste Atanas Korajić. Igrom vremena ispalo je da Atanas Korajić je jedini sad turnir u ovome delu i Dimitrovgrad, ostali turniri su malte nebeznačajni, ali to je jedan od najozbiljnijih turnira sada u opštini, odnosno u gradu Pirotu, tako da on je postoji nekada. Postoje turnir na Omladinskom, to se izgubilo, više se ne spominje. Sad je ostao još jedino turnir Atanas Korajić. Nadam se i ove godine, sad kad prestane sve ovo čudo, ove bolesti, da ćemo odigrati, imati turnir ponovo u toku leta, pa ćemo vidjeti kako ćemo.